A kad se gledaš na ekranu? Naučio sam. Naučio sam da se gledam. Šta to znači? Pre nego što si naučio? Pa to znači da nikad nemojte da verujete kad vam glumci kažu, a ne, gledam ja se, nije tačno. Ali ovaj, od ovoga na početku do vas imam, znaš, do kao evo ruka, idemo dalje, mislim. Da, potepši malo sam. Da. Dobro. Dozvoljavam sebi. TV Lica, kao sav normalan svet. Ljubomir Bandović. Subota u 13:30 na prvom programu RTS-a.